Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. U današnjoj epizodi pogledat ćemo još jednu partiju sa šampionata Rusije. Kao što smo nagovestili u prethodnoj epizodi, ponovo ista linija, ista varijanta, donekle drugačiji rasplet. U prethodnoj partiji Dubov je belim figurama odigrao zaista lepo, žrtvovao figuru i postigao briljantnu pobedu, a sada ćemo pogledati partiju između dve velike, ne možemo više reći ni nade, već dve velike, već možemo reći slobodno i uzdanice ruskog šaha, Maksima Matlakova i Vladimira Fedoseva. Obi igrača su iz Petrograda, članovi su istog kluba, zajedno sa, naravno, Svidlerom i Vitjugovim, tako da među njima ne može biti nikakvih tajni, sigurno su dobro upućeni u repertoare obojice. Dakle, Matlakov vodeći bele figure, vukao je D4, i nakon uvodnih poteza, dakle slovenske odbrane, dolazimo do iste pozicije kao u prethodne partije, dakle skakač C3 i A6. Na ovom mestu ukazat ćemo sada na neke moguće drugačije pute u odnosu na ono što se dogodilo u ovoj partiji, a to je isto što se dogodilo u prethodnoj, dakle potez dama C2. Pored toga, dakle, mogući su drugačiji putevi. C5. Svakako opravdan potez i potpuno razuman, jer anticipira želju crnog da vuče B7, B5 i spreman je, dakle, da uzme ampasan na polju B6. Naravno, igra može poprimiti i veoma oštre razmere, recimo posle skakača sa B na D7, lovac F4, crni može optirati ili recimo za E6, E7, E6 ili recimo za eliminaciju crnopoljnog lovca belog ili za proterivanje ovog lovca sa ovog aktivnog polja, recimo na D2. Igra je izbalansirana, beli ima više prostora, ali crni svakako ima svoje adute. Druga mogućnost, dakle, osim poteza C4, C5 na ovom mjestu, recimo potez A4, u suštini sa istom idejom, da se spreči B7, B5 ili da se bar učini manje privlačnim za crnog. Recimo E6, lovac G5, skakač sa B na D7, igra je, dakle, veoma dinamična i posle, recimo, poteza E3, crni može da odluči različite poteze na ovom mestu, recimo i lovac E7, lovac B4, kao i kraljica A5 su interesantni potezi, sve dok postoji mogućnost da se veže skakač na polju C3. Ali, dakle, u ovoj partiji imamo isti potez kao i u prethodnoj, dakle, na ovom mestu, potez kraljica C2. Ali sad već, dakle, naravno, nastupa i razlika u odnosu na prethodnu partiju, tako da u suštini, pogledavši prethodnu, ovu i narednu partiju, imat ćete kompletan, da kažem, jedan uvid u varijantu Čebanenka. Dakle, pešak odmah uzima na C4, to je izbor Fedoseva, i E4 snažno zahvata centar i spreman je da uzme na C4 lovce. B5, naravno, štiti pešaka, dakle, to je uopšte ideja varijante sa A7, A6, i beli se tome odmah suprotstavlja na sličan način kao Dubov u prethodnoj partiji, potezom B2, B3, podkopava pešake. B4, dakle, naravno, pokušava da dislocira skakača, kao što smo naglasili u prethodnoj partiji, skakač je važan zbog toga što je zaštitnik pešaka na polju E4, koji može biti dodatno napadnut, pošto je zaštićen samo kraljicom ukoliko je skakač dislociran. Naravno, pozicija može biti tretirana različite načine. Skakač D1 je ono što smo pokazali u prethodnoj partiji da je bio izbor protiv Tomaševskog, ali u ovoj partiji imamo drugačiji potez i odmah, dakle, novost Matlakova, skakač A4, koji je očigledno pripremao ovu varijantu, mada ovaj potez, vidjet ćemo u nastavku, nije najsrećniji. Šta sada može da učini crni? U partiji je Fedosev uzeo na B3, C3 se čini takođe privlačnim, jer u velikoj meri sputava igru belih figura. Sada je crnopoljnog lovca praktično nemoguće razviti na bilo koje polje da ne bude eliminisan, odnosno razmenjen. Recimo A3, sa idejom da se podkopaju pešaci, ali odmah A5 i ovde je verovatno igra balansirana, ali čini se da je prijatnije igrati crnim figurama. Crni samo mora da okonča razvoj, da rokira. Ipak za drugačiji se put opredelio u našoj partiji Fedosev, on odmah uzima na B3. Čini se da je to slabiji potez, jer nije imao razloga da daje belom oduška, trebao ga je očigledno držati ovako prikovan
na Damjanom krilu i gušiti svojim pešacima. U sada narednu fazu partije jako dobro igra Matlakovi, stiče prednost. Dakle, A pešak uzima na B3, E6, lovac B3, oba igrača pokušavaju da okončuju razgovor i da sklone kraljevu sigurnost, lovac E7, beli rokira, H6, jedan koristan potez kako bi sprečio izlete belih figura na polje G5, jedan potez dakle pre nego što će rokirati. Lovac F4, rokada, kraljica D2. U svakom slučaju možemo zaključiti da je beli postigao veoma stabilnu prednost, naravno još smo daleko od neke konačne ocene da li je to dovoljno za pobedu, ali čini se da je puno brži u razvoju i kada pogledamo figure Damjanovog krila crnog, to ne izgleda nikako sjajno, posebno što beli ima jake centralne pešake i čini se da može odbaciti crnog skakača i uopšte sputati razvoj crnog u nastavku. Ali Fedosejev odlučio da nešto preduzme, da tako kažemo po tom pitanju. Skakač H7 je tipičan manevar ovde, naravno lovac G5 ili skakač G5 su ideje već zavisnosti od toga šta će u nastavku učiniti beli. Matlakov vuče potpuno prirodan potez, postavlja topa sa F na C1, moglo je recimo i top sa A na C1, u svakom slučaju top pripada poluotvorenoj liniji i vrši pritisak na slabog pešaka i zaostalog pešaka na polju C6, na taj način koči razvoj, naravno ovaj skakač je vezan sada za zaštitu pešaka, idealno bi ga želeo razviti recimo preko polja D7, pa u perspektivi na F6 ukoliko drugi skakač dođe na G5, dakle sa takvom idejom recimo, ali na ovaj način prvo mora da se postara za slabog C6 pešaka. Skakač G5, naravno beli uzima, pešak uzima na G5, to je dakle bila ideja Fedoseva kako bi oterao lovca, lovac E3 i skakač D7. Dakle, ovu fazu partije zaista umešno igra Matlakov belim figurama i Fedosejev je prelomio, da tako kažem, odlučio da pešaka na polju C6 kako bi ikako mogao da okonča svoj razvoj. Ovako nikako nije mogao to da učini i procenio je da dati pešaka na polju C6 ima smisla ukoliko sada može da odigra skakač sa B na D7, eventualno lovac B7, top će biti proteran i sve će biti, da kažem, u redu za crno. To se i dogodilo, dakle, top je uzeo na C6, lovac B7, top C4 i A5. Dakle, učvršćao je pešaka na polju B4. Beli svakako ima lagodniju igru, posebno nakon još jednog potpuno prirodnog i dobrog poteza, top sa na C1, dakle, sada gospodari potpuno suvereno jedinom otvorenom linijom na tabli, dakle, C liniju. Top B5 pokušava da se suprotstavi, ali čini se da je ovo sve još uvek izuzetno dobro za belog. Na ovom mestu je vukao potez skakač C5. Čini se da je razumno, jer skakač stoji na polju A4 na ivici table, nedovoljno aktivan. Imalo bi ga smisla eventualno razmeniti za crnog skakača ili lovca. Moguće da je dama E2 bilo takođe veoma privlačno, sa naravno idejom da se ona prebaci ili na G4 ili na H5 sa direktnim napadom na kralja, recimo posle poteza E4 i E5, onda bi zaista crni kralj bio u neprilici i on bi morao da reaguje pomeranjem svojih pešaka i idejom da se preseče vatrena moć belopojnog lovca. Recimo, nakon dama E2, lovac A6 čini se jakim, napad na topa, tempo sa idejom da se razmeni lovac na polju D3, jer top mora da se skloni, dakle crni uzima na D3, kraljica uzima i na ovaj način slobodi crni nešto pritiska, ali opet bi beli bio bolji. Dakle, u svakom slučaju na ovom mestu je potez kraljica E2 sa ovim idejom ataka na crnog kralja bio u svakom slučaju potpuno razuman. Ali skakač C5 je potez koji vuče Matlakov, koji se pokazao slabijim, iako se čini potpuno logičnim. Oba jedva dočekao, da tako kažemo, Fedosejev, odmah uzima na C5, pešak uzima na C5, sada je igra opet izjednačena i crni preti da veoma brzo poravnja, dakle sada je veoma izgledna i razmena kraljica, ukoliko bi se to dogodilo, crni bi zaista prebrinuo sve svoje brige, ali i dalje ne možemo reći da stoji bolje. Lovac C6 blokira prolaznog C pešaka, veoma dobar potez, naravno beli C pešak je potpomognut svojim topovima i crni ga na ovaj način kontroliše, a pritom
Lovac stoji odlično na polju c6, dakle kontroliše veliki broj polja. e5. Čini se da sada gubi polako niti ove partije Matlakovi, da srlja nepotrebno, želeći da dođe do nekog napada na crnog kralja, ali toga jednostavno nema ništa. Od jedan put je crni taj koji dolazi do bržeg napada i ovaj potez e4, 5, e5 je samo omogućio crnom da praktično postigne odmah direktnu pretnju. Ova pretnja, dakle, uzrokovana potezom kraljica d5 je očigledno nepotrebno uspaničila belog i on je vukao potez lovac e4 sa idejom da na taj način preseče prosto ovu dijagonalu, spreči aktivnost crne baterije, spreči mat, ali moguće da ima i bolje rešenje. Recimo top g4 se čini dobrim jer štiti pešaka na polju g2, sprečava mat, vrši pritisak na pešaka, crnog pešaka na polju g5 i potencijalno, dakle, ugrožava i samo kralja. Dakle, sada je, dakle, potencijalna ugroženost kralja po g liniji izuzetno jaka. Naravno, ostaje i ova pretnja u vazduhu, oba igrača imaju svoje adute, ali čini se da bi top g4 bilo zaista bolje dinamično rešenje. Naravno, ovde bi mogao crni postupiti na različite načine. Mogu bi, recimo, uzeti pešaka na polju b3, to se čini logičnim jer je pešak nebranjen, recimo kraljica uzima na b3, lovac g5 i sada recimo čini se razumnim top sa f na d8 kako bi vezao lovca na polju d3 i kako bi omogućio i kralju polje za bek ukoliko bi to bilo potrebno. Recimo lovac e7, čini se razumnim, ali onda kraljica d3, neminovna razmena kraljica, kada top uzme na d3, opet dolazimo do zaključka da je pozicija potpuno izbalansirana. Osim ovog poteza, samo da uklonimo sve ove strelice, dakle osim poteza kraljica uzima na b3, ona bi mogla uzeti na e5, što se takođe čini mogućim, ali slabim, svakako slabim za crnog. Ovde bi beli već mogao dođe do zamaha. Nakon, dakle, lovac uzima na g5, razmena lovaca na polju g5 i sada se u stvari vidi snaga belog belopoljnog lovca, kraljice po dijagonali i topa koji stoji odlično na polju g5. Dakle, ne samo što vreba, da tako kažemo, i preti crnom kralju, već postiže i snažan tempo na kraljicu. Ona bi recimo morala na polje f6, ali se čini da bi crni mogao da se brani, ako beli čini si imala godniju poziciju. Ali Matlakov je propustio ovu priliku, dakle propustio je potez top g4, kojim istovremeno i brani sobstveno kralje i napada potencijalno protivničkog, i vuče potez lovac e4 koji je pokazalo se izuzetno slab. On želi, kao što zapažate, da postigne razmenu i lovaca i kraljica, ali time u suštini odmah, možemo reći, diže ruke od igre na pobedu. Pokazalo se da je ovo sve išlo na ruku crna. Dakle, najpre razmenio na d2, dakle dama uzima na d2, lovac uzima na d2, uzeo je na e4, top uzima na e4 i sledi sjajan potez, dakle top sa f na d8. Vidimo da je materijalno stanje poravnato, ali crni odjedanput jeste one koji raspolaže kontrolom nad otvorenim linijama, čiji su topovi odjedanput aktivniji i čiji je lovac sretniji u ovoj situaciji. Naravno, crnopoljni lovac belog je napadnut, on ga je pomerio na polje e3, ali sledi odmah top d3, sledi udvajanje topova po d liniji, vidimo da je pozicija belog izuzetno teška, odjedanput je postala izuzetno teška, i on pokušava naravno da uzvrati na logičan način, gurajući svog prolaznog pešaka, ali jednostavno nema šansi da se ovaj pešak promoviše, iz prostog razloga što crni može lako eliminisati pešaka na polju b3 i onda će u stvari crni pešaci, dakle crni pešaci na daminom krilu biti oni koji će odlučiti ovu partiju. Dakle, top je uzeo na b3, na ovom mestu odmah je nastavio sa c6, c7, moguće da je top d4 bilo bolje, ali recimo top c8, ukoliko sada c7, prosto lovac na polju e7 izuzetno jak, dakle on onemogućava spuštanje topa na polje d8 i crni kralj će po potrebi prići i zaista beli ne može ništa postići, iako je daleko odmakao pešak. U partiji, dakle, nije došlo do poteza top d4, već odmah c7, naravno, top c8 iznuđeno, sada top d4, ali kasno je, dakle, prilazi kralj, kralj h8, top je došao do polja d7, kralj e8 i top sa c na d1. Dakle, pokušava da postigne pritisak, naravno, pretnja je jasna, lovac
C5 je izuzetno jaka pretnja jer je praktično onda nemoguće sačuvati lovca i sačuvati kontrolu nad poljem, dovoljnu kontrolu nad poljem D8, ali se lako izborio sa ovom pretnjom i to na veoma, veoma elegantan način Fedosejev, tako što je dao svog topa za ovog potencijalno neugodnog lovca, sprečivši ga da dođe do polja C5 i otvorio put svojim pešacima. Dakle, pokazalo se dakle, da su ovi pešaci važni i da je sad moguće dati kvalitet. Top je uzeo na E3, pešak uzima na E3 i odmah H4. Sada se očigledno opet još jednom dodatno uspaničio beli i vukao je kralj F2. Što je gubitak vremena, beli kralj je predaleko, on nikako ne može doći do pešaka, ne može doći ni do centra ploče. Moguće je recimo da je top sa D7 na D6 bilo bolje, sa idejom da se vrati kvalitet, ali da se povežu pešaci i da se na ovaj način eventualno posle poteza top sa D na C1 gurne D pešak ili da se nekako dodatno problematizuju igre, iako je ovde svakako i dalje bolji crni. Jednostavno, ova dva njegova pešaka na davnom krilu su puno jače. Ali, dakle, ovo je bila ideja. Dakle, se vrati, uzvrati se, dakle, žrtva kvaliteta i povežu se prolazni pešaci. Ali ono povlači kralj F2, što izravno gubi, naravno odmah A3, kralj F3, F6, razmena pešaka na polju F6. Dakle, ovo je već potpuno, da kažemo, borba koja se odužila zbog inercije belog i njegove potrebe da ne preda nekako partiju pre 40. poteza, ali nakon poteza top sa D7 na D3 se idealno stopira pešake, predaje odmah nakon gubitka svog aduta poslednjeg, dakle poslednje nade pešaka na polju C7. Ova pozicija je naravno potpuno beznadežna, on ne može zaustaviti pešake, čak i da nema lovca crni, teško da bi ovu partiju mogao da preokrene beli, ali ovako s pomoć lovca i topa crni pešaci su zaista nezaustavljivi i morao bi dati veliki materijal u cilju da ih spreči. Dakle, veoma interesantna partija u kojoj je beli vodio izuzetno dobro do jednog trenutka, onda je pogrešio i to pokazalo se u suštini da je pogrešio vukući potpuno prirodan potez. Dakle, to je ova pozicija u kojoj beli svakako još uvek ima bolju igru i u kojoj je onaj plan, recimo, ima više do mogućih ideja, ali recimo plan sa kraljica E2 sa potencijalnim napadom na kraljevom krilu, na crnog kralja, se pokazalo propuštenom šansom. On je vukao potez skakač C5 i ušao u ubrzanu razmenu figura, menjajući svoje dobre figure za ponešto pasivne figure crnog. Toga je naravno koštalo toga da na ubrzanju dobiju crni pešaci daminog krila, koji su suštini ovu partiju i rešili u završnoj poziciji koja je dakle, pred nama. U sledećem snimku pogledat ćemo još jednu partiju u istoj ovoj varijanti. Akter će opet biti Fedosejev, ali ovog puta bit će ulozi belog igrača, crnog igrača. Vidjet ćemo kako će se provesti u još jednom pokušaju da odbrani ovu poziciju. Nadam se da vam se ova partija dopala i sve vas srdačno pozdravljam.